Dobar dan i hvala vam što ste danas ovde sa nama. Evo, čuli smo prvo što je rekao premijer u obrazlaganju budžeta je da je budžet realno skrojen. Koliko je zaista ovaj budžet realan? Pa znate šta, zavisi koga pitate, ali sigurno je da je realan sa stanovišta onoga što vlada radi već dve godine zajedno sa Međunarodnim monetarnim fondom. Znači, u tom smislu, ovo je nastavak jedne dvogodišnje politike, nekima se sviđa, mnogima se ne sviđa, ali je ta ideja da se smanji budžetski deficit i da se, da kažem, malo te javne financije dovedu u red, ona osnova koja je vukla i ove prethodne dve godine, doduše po cenu smanjenih penzija, smanjenih plata, ali i nekih dobrih poteza kao što je recimo poboljšana naplata poreza i smanjenje sive ekonomije, tako da smo mi dobili jednu situaciju dve godine koja daje, da kažem, nadu da bi i u narednoj godini budžet ovako kako je postavljen mogao da se realizuje i koji će na kraju da znači da su se zadaci koji su postavljeni pre dve godine zajedno sa fondom će se ostvariti, ja mislim, čak i više nego što je fond tražio. A da li je realno da stopa rasta bude 3% BDP-a? Ja mislim da je to vezano ovako za opet ocenu prethodne situacije. Ako je ove godine bruto domaći proizvod će porasti nešto manje od 3%, uz pretpostavku da će javne investicije da se realizuju u većem obimu nego ove godine, a one su značajan deo ukupnih investicija, kako direktno, tako i indirektno. Činjenica jeste da se planira ili projektuje ili očekuje sa izvesnošću da će rast investicija, znači i privatnih, i inostranih, i domaćih, i ovih javnih investicija, znači nastaviti da raste, da će da raste izvoz, i to su one dve komponente koje vuku rast bruto domaćeg proizvoda. I najzada se ovde pojavljaju, doduše u skromnom vidu, i rast lične potrošnje. To je znači ovo nešto što ipak rastu nešto malo plate u privatnom sektoru. Nešto malo, mizerno bih rekao, su vraćene penzije. Nešto je bolja situacija kad je reč o vraćanju plata u javnom sektoru. Ali treba razumeti da to nije pitanje socijale, nego je to pitanje ekonomsko. Ako vi želite visoku stopu privrednog rasta, o čemu svi govorimo, onda samo investicije i samo izvoz ne mogu to da obezbedi. Znači, mora tražnja građana, znači koji imaju novac zbog povećanih primanja, da povuku tražnju koja će onda povećati i proizvodnju. Tako da u tom smislu postoji izgled da se to ostvari. To znači da bismo mogli da računamo na još jedno povećanje plata i penzija u narednom periodu, odnosno konkretno u 2017. Ja mislim, moram da kažem da sam iznenađen da vlada već to nije učinila u većem obimu ove godine kad je stanje u budžetu izvrsno. Jel, čuli smo i premijera i ministra financija da su oduševljeni stanjem u budžetu, pa ako jesu, mogli su malo više da urade na vraćanju plata i penzija i u tom smislu i u nekom većem procentu to vraćanje da obezbede za iduću godinu, jer mislim da to nije, kažem, samo u nekom ruku ispravka nekih i sumnjivih zakonskih rešenja ili samo, kažem, neka socijala ili pomoć, kako oni vole da pričaju, nego zapravo jedan važan ekonomski faktor koji vuče, da kažem, tražnju, a time i pomaže rast bruto domaćeg proizvoda, možda ne u meri kao investiciji i izvoz, ali u sve značajnoj meri, ukoliko želite bržu stopu, veću dinamiku prirodnog rasta i razvoja. Evo što smo videli utisak i oni koji prate raspravu u Skupštini, to je da se mnogo više priča mnogo drugim stvarima nego o samom budžetu. Opozicija najavila negde oko 300 amandmana i upravo se većina tih amandmana tiče života običnih ljudi. Da li očekujete da će možda vlast izaći u susret opoziciji i prihvatiti neke amandmane? Pa, znate šta, ako je vlada razumna, ja pretpostavljam između tih 300 i 400 amandmana i postoji sigurno značajan broj vrlo korisnih i praktičnih predloga. Naravno, znate, vlada je to sada zatvorila, što se tiče budžeta, dogovorila sve sa Međunarodnim monetarnim fondom i ako ja u vaš sektor treba sad da povećam recimo za milijardu dinara, ministar će me odmah pitati, a kome da smanjim? Znači, tu možda neke male popravke su realne, ali da kažem neka značajnija priča u vezi ovih osnovnih relacija nije realna. Ko ćete reći, skupštinska većina je dala svoje i da će se na tome izvršiti. Tu je stvar prilično zatvorena, tako je. Mnogo vam hvala na vašem vremenu za 92 danas.